Vanja, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Jeste, mi smo u visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. Erasmus povelja, koliko je to značajno i šta uopšte znači za školu, za sve profesore ovde, studente. Razgovaramo sa profesorkom Jelenom Veljković-Mekić. Profesorka, dobro jutro i hvala što govorite za naš povelj. Dobro jutro. Koliko Erasmus povelja znači za ovu školu? Erasmus povelja mnogo znači za ovu školu i mi smo se nadali i sa nestrpljenjem očekivali ovu vest, pre svega iz razloga što nam omogućava da ostvarimo saradnju sa srodnim školama u inostranstvu i što možemo da pišemo i da apliciramo za raznovrsne projekte u oblasti obrazovanja. S druge strane, mislim, ne manje važno jeste što Erasmus povelja omogućava nama razmenu, kadrovsku razmenu i studentsku razmenu. Možda je pre svega bitnija ova studentska razmena, zato što se studentima naših osnovnih studija omogućava da u bilo kojoj fazi studiranja nastave svoje studiranje u inostranstvu, odnosno u srodnim školama u inostranstvu, odnosno u onim zemljama koje su članice Evropske unije, zatim u zemljama EFTE, to su vam Island, Lihtenštajn i Norveška, i u zemljama kandidatima za članstvo u Evropskoj uniji, Srbija, Makedonija i Turska. Znači, moći će i profesori naši da gostuju u tim zemljama, da drže predavanja, da se upoznaju možda sa nekim novim metodama u radu sa studentima, da razmenjuju neposrednije svoje iskustva sa svojim kolegama u inostranstvu. Takođe i mi ćemo biti domaćini pa ćemo moći da ugostimo i naše kolege, tako i inostrane studente. Ako sam ja dobro razumeo, ne samo studenti koji trenutno studiraju, već i oni koji su diplomirali u ovoj školi, moći će da nastave dalje edukacije takođe u inostranstvu. Naravno, Evropska komisija je razmatrala naše studijske programe, takođe je razmatrala naše pojedinačne predmete, kompetencije profesora i zaključila je da zavrednujemo, eto, to je Erasmus povelju, koja podrazumeva, odnosno omogućava i završenim studentima, diplomiranim studentima, da nastave svoje obrazovanje na specijalističkim i master studijama. Znači, u potpunosti će biti priznati svi ispiti koje su položili u bilo kojoj fazi studiranja, da li su na osnovnim studijama ili su završili osnovne studije. Ima li tu nekih uslova, kako se ostvaruje to pravo? To pravo se ostvaruje upoređivanjem programa naših i sa njihovim programima i prosto se vrši to usaglašavanje, pošto smo mi dobili Erasmus povelju, tu nema dileme, znači svi ispiti, svi predmeti koje su pohađali naši studenti u našoj školi bit će priznati kada odu tamo. Takođe i mi se obavezujemo da oni koji dođu kod nas mogu da studiraju ovde, odnosno da ćemo i mi priznati tu. Ono što je najbitnije jeste da mi jesmo dobili Erasmus povelju, ali samim tim se obavezujemo da ispunjavamo određene uslove što se tiče kvaliteta i što se tiče internacionalne saradnje. Zatim obavezujemo se na nediskriminaciju, svi će imati jednako pravo da dolaze i naravno kao što i mi imamo pravo da odlazimo, zavisno od toga sa kojim zemljama članicama stupamo u partnerstvo i u saradnju. Ovo je samo još jedan korak napred, dole na vratima, ona oznaka tempus programa, trudite se da iz godine u godinu, iz dan u dan napredujete praktično kao škola, da studenti zaista imaju one idealne uslove za rad. Pa trudimo se i nadamo se naravno i sve većem broju studenta i trudit ćemo se uvek, što je do nas, mi ćemo pokušavati da im omogućimo što bolje školovanje, što bolje programe, uspešniju saradnju sa ostalim srodnim školama u zemlji i u inostranstvu. Pitaću vas šta je još aktuelno u vašem radu? Ovih dana neki specijalističke studije? Jeste, prošao je drugi upisni, konkursni rok za upis na specijalističke studije, znači još uvek specijalističke studije se vode kao studije drugog stepena, još par godina, tako da je to valja iskoristiti. 20 studenata ukupno će pohađati ove godine specijalističke strukovne studije i mi smo zadovoljni tim brojem. Kakva je situacija sa kadrom, profesorima, čini mi se da tu nema problema, da situacija nikad nije bila bolja.
I meni se čini da situacija nikada nije bolja. Radi se, saradnja sa kolegama je odlična. Nekoliko puta je već pomenuto da je naš kadar dosta mlad. Imamo dosta mladih profesora koji se sa zadovoljstvom naravno bave svojim pozivom. Sarađujemo sa studentima i u van nastavnim aktivnostima. Eto, imamo taj dramski klub, sad će još malo bliži se i Nova godina, pa ćemo krenuti u pripremu pozorišne predstave za decu predškolskog uzrasta. Zatim trudimo se da omogućimo i neku saradnju na Višijadi sa nekim srodnim školama iz zemlje, pa idu u inostranstvo, malo se i zabavljaju, oni stalno imaju neka druga dešavanja što se tiče nekih humanitarnih žurki i tako, zabavno je kod nas, a i radno. Očekujemo da uskoro počne čas, imali dovoljno studenta, ste tu zadovoljni? Ima, ali naravno bilo bi bolje da ih ima još više. Eto, ovo je poziv za sve one koji su neodlučni, ova školska godina je počela, ali Pirot ima ovakvu visokoobrazovnu, jedinu visokoobrazovnu instituciju u gradu, treba to koristiti. Vanja, toliko ovog jutra iz Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača.